Ima u nama prostranstvo za koje ne znamo. Izgubit ćemo se u njemu i opet dohvatiti. Ima u nama srce u krpe smeha i plača vezano. Kako ćemo se iz sebe vratiti? Karnevalski se treba vratiti. Ogledalo kao upotrebni predmet oduvek je bilo vezano za pojam lepote i težnju ka savršenstvu. Kao dekorativna rukotvorina, ono je kroz vekove menjalo svoj izgled u skladu sa vremenom u kom je nastajalo, verno sledeći trendove date epohe. U današnje vreme, kada je trka za lepotom postala gotovo opsesivna, sve manji broj je onih koji teže ka višem smislu i dubljem sagledavanju i spoznaji sveta oko sebe, a pre svega samih sebe kao dela istog. Gledamo se, ali se ne vidimo. Nalazimo se u Udruženju primijenjenih umetnika Vojvodine, tačnije u galeriji Forma u Novom Sadu i Panonska muza dovodi vas na jednu lepu nesvakidašnju izložbu. Kao što možete vidjeti, u pitanju su ogledala, u pitanju su unikati, ručni rad naše drage sugrađanke, umetnice Milice Kovačević. Izložba nosi naziv Refleksija duše. A šta se tačno krije iza ogledala i nešto više na ovu divnu i zanimljivu i nada sve inspirativnu temu pričat ćemo sa našom današnjom gošćom. Moram ti priznati, Milice, da davno nisam ovako uživala u nekom galerijskom prostoru kao na ovoj izložbi. Ogledala su predivna. Ja ti čestitam na ovoj ideji i na realizaciji. Izložba je otvorena pre neki dan, pa ćemo za početak da čujemo i tvoje utiske. E pa meni je jako drago i hvala. Ja kažem, uvek me pozitivna kritika podstakne na dalji trud, na produbljavanje onoga što radim, da mi možda neku inspiraciju za nešto novo. Tako da, izložba je otvorena 16. januara. I jako je lepo bila posvećena. Naravno, svakako je tema emisije ogledalce, odnosno ogledalo, i nekako neka magija u ogledalu postoji. Možda je to između ostalog, naravno, ti si poznata i priznata i cenjena umetnica, baviš se i drugim vrstama primenjene likovne umetnosti, ovo je onako bio neki iskorak, u pitanju su ogledala, ali možda su upravo ogledala doprinela tolikoj posećenosti i zainteresovanosti svih koji su bili na izložbi i koji će tek biti. Nesumnjivo da je tvoj rad prepoznatljiv među publikom novosadskom i poštovaocima umetnosti, ali nekako evo, ovo je nešto drugačije i mene večito zanima kakva se to tajna krije iza ogledala, a naziv izložbe je naročito intrigantan zato što se zove Refleksija duše. Pa evo sad ovako opet odgovor na ovo pitanje ima više, može da krene u više pravaca i ima više nivoa definitivno. Ogledalo samo po sebi kao upotrebni predmet, znamo svi čemu služi. Da stanemo, da se doteramo, da vidimo da li je sve u redu, sve pod konac i da tako izađemo među ljude. Nažalost, živimo u vremenu kada je upravo to što sam pomenula postala neka gornja granica. Znači, ljudima je uglavnom, u većini slučajeva, i prosto trendovi su takvi. Da idemo ka tome da samo onaj instant, šta se vidi, je li dobro, u redu je, kako će drugi da me vide, a to kako ću ja posle sam sa sobom, to negde nije tako važno, ne mora niko da vidi i da zna. E sada, ogledalo, ako ga posmatramo kao dekorativni predmet, da, jeste izložba bila upravo možda i zbog toga posvećena, jer ne sjećam se da je bila neka izložba ogledala realizovana, moguće da ja možda nisam čula, ali ajde, dovoljno se krećem, pa znam da nešto nije u poslednje vreme bilo i onda i zato su došli ljudi, a i unikatno su ogledala i prosto nešto je novo. Moja publika je navikla na ikone, jer meni je ikonopis osnovni poziv i onda prosto, ovo mi je već osma samostalna izložba, ranije su bile uglavnom ikone, osim jedne, izložba autoportreta,
koja se zvala Autoportret kao spoznaja duše. Znači, opet ima veze sa dušom. I zapravo ja sam na toj izložbi, mislim da smo već i pričali o tome u ranijoj emisiji kad sam gostovala kod tebe, ali ajde samo da se nadovežem. Znači, upravo, bila je poenta na raspoloženjima. Mislim da su otprilike oči tu iste, identične, koliko toliko sad, ajde, plus minus, a sve ostalo izraz lica se menjao i na nekima ličim, na nekima ne ličim. U zavisnosti od toga kako sam se ja osjećala, čak možda šta sam i simulirala u svojoj glavi neke osjećaje dok sam radila te autoportret, kad sam ja shvatila da zapravo radeći autoportret mi direktno izbacujemo iz sebe ono što trenutno nosimo. E sad, paralela sa ogledalima, svi znamo, nekad se pogledamo ogledalo pa smo sebi prelepi, nekad se pogledamo pa smo sebi gadni. Bukvalno ono, od najgoreg do najlepšeg, nekad onako neutralno. Da li svaki put sebe upravo drugačije i vidimo i doživljavamo, i da li u tome zapravo ta neka draž? Pa ja mislim da jeste, ali u svakom slučaju, ako i nije draž, onda je podsticaj da razmislimo. Pa jeste draž, onako, ali za one koji... Podsticaj da otkrivamo za one koji se... Draž je za one, recimo, koji vole da se bave sobom, koji se usuđuju da zađu da kažemo u sebe. Kao narcisi ili tako? Ne, kao pa, narcisi. Zato što nekako kad kažeš ogledalo i ti što vole da se ogledaju, onda se obično vezuje za tu terminologiju ko vidi ovog, ne znam. To može da bude i to negde, ja verujem da mladi, mi smo svi kad smo bili mladi, ti si verovatno i ja sam, najvažnije nam je bilo da budemo lepi, najlepše se pojavimo negde, da nas svi vide i postigla sam svoje, sad mogu mirno da spavam od prilike, međutim kako čovjek krene da sazreva, naravno najbitnije je da krene da posmatra sebe i iznutra. Upravo je to ta refleksija duše, znači da ne bude samo posmatranje, puko posmatranje svog odraza i da se tu zaustavimo, nego da krenemo, mislim da si ti to i pomenula bilo u ranijem razgovoru, da krenemo da se posmatramo malo duže, posle minuta dva. Što ti reče, kreće taj neki nemir. A odakle taj nemir? Nemir je zapravo potiče od straha, a to je zapravo neki strah od suočavanja sa samim sobom. Jer zapravo nemaju ljudi ni vremena, a nekako živimo u takvom vremenu gde sve ono čemu smo mi naučeni više nema gotovo nikakvu vrednost. Mi smo učeni da budemo opušteni, dobri, iskreni, otvoreni prema ljudima, da kad neko priđe na ulici, da zamoli za pomoć, da staneš, da vidiš šta je, da li možeš nešto da uradiš. A sada je došlo tako vreme da decu učimo, nemoj ni sa kim da pričaš, ni pošto sa nepoznatim, ni pošto ništa ne uzimaj, jer mislim, nikad se ne zna, to može da bude neko divan, a može da bude i neko, ne daj Bože. U jednom trenutku čovjek prosto počne da shvata da to što je od spolja, nevezano za to da li smo samo mi od spolja, ili ono što recimo kontakti sa ljudima, ali ti tako neki površni, to nešto što je samo oku vidljivo, da to u stvari počinje da gubi smisao. Ja kažem, meni se negde tamo oko 25. i većini ljudi je negde to bila prekretnica. Ako se ne kreneš udubljivati u neku tematiku i baviti se njome i obogaćivati sebe iznutra, počinješ prosto da osjećaš ispraznost. Jer ono što je površinski i jeste isprazno, mislim, vi kad gledate, ne znam, morsku površinu, ne vidite ništa. Kad zaronite, vidite 100 čuda. Tako isto i čovek kada krene da posmatra sebe, može da ustukne i da odmah završi sa tom idejom, a može sam ili uz nečiju pomoć da krene da sagledava sebe, jer svi mi imamo neke falinke. Mislim, niko nije imao savršeno, da sad se puno bacate na... Stoje čak i vežbe u psihoterapiji,
Kad odete kod terapeuta i kod tih popularnih možda life coacheva i svega, znači provereno neka od vežbi je posmatranje sebe u ogledalu. I zaista nije jednostavno, to se sve sad tamo radi na određene načine, po instrukcijama stručnog lica, ali zaista ja mislim da je retko ko potpuno u miru sa sobom. Pa to definitivno, posebno opet u današnje vreme. Jako mnogo njih, jako mnogo ljudi depresivno i u nemiru i u nekom nezadovoljstvu zbog toga što nam je nametnuto. Nametnuti su nam neki standardi koji nisu lako dohvatljivi. Većini ljudi, mislim, vi kada odete na neku društvenu mrežu, nebitno da li je to Facebook, Instagram, što još tu sve ima, vi vidite sve ušminkano, lepo, radosno, svi su, ne znam, na nekim putovanjima, svi imaju neke čarobne momente i svi mi zaboravljamo da su to stvari samo momenti. Znači, možda je neko od celog svog dana, od 24 sata gde mu je bilo, ne znam, i ovog i onog i grozno i tužno i ljutito, imao, ne znam, par sekundi, čak možda ih nije ni imao, nego ih je namontirao i okačio. I onda to neko pogleda, pa jedan, drugi, treći, peti, i onda se čovjek prosto deprimira i zapita se gde je. E, upravo taj rad na sebi, čini mi se da čoveka negde spašava i štiti od takvih udara spoljašnjosti. Jer vi ako, ako krenete da ulazite u sebe, ako krenete da se upoznajete sa sobom, da prihvatate sebe, vi ćete svakako naći nešto što vredi, ono što ne valja, popravit ćete, bit ćete srećni. Ali onda ćete samim tim, krenuši da spoznajete sebe, jer ne može niko nikad sebe da spozna do kraja, krenuti i druge da spoznajete. Onda ćete primetiti, aha, on je ljud zato što mu je sigurno to i to, ne znam, tužan je zbog toga i tako dalje. I onda nekako samim tim i tolerancija prema drugim ljudima raste. Da li si ti primetila danas koliko nas u stvari ogledalo može razotkriti i da li postoji, da li si primetila da postoje oni trenuci danas, apostrofiram, kada je ekspanzija upravo tih savremene tehnologije, telefona, svih tih nekih filtera, selfija i ogledala, ali lažnih, koji jednostavno nama daju, kada se pogledamo kroz taj filter telefona, jednu potpuno iskrivljenu sliku stvarnosti, počeo od ličnog izgleda, pa i svega ostalog okolo što nam se dešava, želimo da prezentujemo. I onda stanemo pred jedno sasvim obično ogledalo, nazovimo ga tako, gde ćemo videti ono što zapravo jeste i što realno jeste. I sad me zanima, po tvom mišljenju, taj trenutak, da li u stvari danas, pogotovo mladi, a pogotovo devojke ili žene, možda zaziru od ogledala, jer su nekako infiltrirane u sve to što je lažno, ili im je pak izazov, eto, da stanu i da sagledaju onako pravu sliku. Pa ja mislim da je to individualno. Ja mislim da je u današnje vreme gde je sve uniformisano, što je meni jako strašno. I uvek kažem, mislim, ti si Novosađanka i sećaš se ranije, i tu smo negde i po godinama, tamo kad smo bili srednja škola, pa sad još možda koja godina posle toga, uvek je nekako bio cilj izgledati drugčije. Imati drugčiju frizuru, ne, bilo šta drugčije, ali da te primete, da ti sad negde kad se pojaviš, aha, ne znam, vidi ova, ima to i to drugčije. Uvek je bila neka priča, važila je neka priča kako u Beogradu devojke mnogo više teruju modu, kako su mnogo više uniformisane, a mi smo još uvek nekako bili onako individualisti. E sad, meni je nekako besmislen taj moment da svi treba da izgledaju isto. Mislim, prosto, dobio si od prirode ili od Boga, kako god ko gleda, dobio si određen izraz lica koji je u skladu sa tvojim karakterom. Crte lica koje, naravno, ja kažem, mislim, prosto neko možda stvarno ima neki deformitet i to mi je skroz u redu, ako mu to zaista smeta i stvarno čini da, neću kažem da naružuje, ružan je izraz, ali prosto onako ga čini da bude nezadovoljan,
to me nekako u redu, ajde recimo nešto korigovati, da bi čovjek prosto, ajde, da kažem, bio zadovoljan. A oni momenti da svi imaju iste usne, svi imaju iste obrve, svi imaju isti nos, kao moderan je takav i takav nos. Pa kako nos može da bude modern? Mislim, to je prosto meni besmisleno. I sad te devojke, ne mogu sada da kažem, ali pretpostavljam da te devojke, žene, čak i muškarci, mislim, to mi je tek vam pameti, koji se operišu, mislim, i pretpostavljam da koriste ogledalo upravo u svrhu tog spoljašnjeg ulepšavanja. I to je to negde, neki limit, jer čini mi se da oni koji se malo dublje bave sobom, teško da bi se baš upuštali u takve stvari tipa operacija, iscrtavanja, ne znam, nija čega sve, zato što prosto znaju da pored onog što se vidi, postoji ono nešto što se ne vidi, a što je daleko privlačnije. Mislim, da se razumemo svi, mi volimo lepo da izgledamo, ja stanem, kad se sređujem, stanem ispred ogledala i volim i da se lepo našminkam i da mi je lepa frizura, je prosto, to je nešto najnormalnije, ali ne preterivati, da to ne bude obsesija. Naravno, a sve to danas rešava jednim klikom na neki određeni filter. I onda mene zanima da li takve osobe imaju hrabrosti zapravo uopšte se pogledaju u ogledalo onakvi kakvi zaista jesu, jer gubi se pojam o realnosti. Stvarno je jako strašno što je omogućila ta tehnologija, koliko ima dobrih strana, toliko nažalost ima i strašno. Pa jeste strašno, vidiš, nikad mi nije palo na pamet to što si sad rekla, kako sebi u ogledalo prilazi neko ko je sebe predstavljeno u društvenim mrežama, ali kao potpuno se sažive sa tim. Da. Pa ne znam, ono možda uzme pa bok, ne znam, na neki način uguši svoju svest i svoje oči, pa ubedi sebe da je zapravo on, ali opet nije mi jasno, nekog ćeš sigurno trebati da sretneš uživo, i šta ćeš onda? Da, retko ko danas čak, možda ove malo starije generacije, čast izuzecima, se i usudi da publikuje fotografiju koja nije prošla kroz filter. Uvek je tu kao, baš zbog toga što je sve tako na izgled savršeno i ispeglano i ušminkano, svi kao daj malo da stavim kakvu aplikaciju, malo face-upa, malo photoshopa, malo ne znam ovog onog filtera, i onda se napravi nešto što opet kažem potpuno se razlikuje od ovog kad se pogleda u ogledalo, pa se vidi tu i neka borica i neki nedostatak i nešto što su stvari svi nekako trude danas da sakriju i da zakonopiraju. Ali mene nije jasna poenta, mislim, da. Svakako ćeš te neke ljude sresti I što onda neko će ti reći kao juko, ali upravo dolazimo do tog trenutka asocijalnog, tog što se gube jednostavno neki međuljudski odnosi, tog što jedni drugi upoznajemo preko tih nekih profila na društvenim mrežama. Da, ima ljudi koji pišu, tako pišu, nikad neće da se nađu uživo. Ne znam, krene neko da mi piše, kažem, okej, ja stvarno ne volim da se dopisujem. Meni je bukvalno onda razmenim poruku, ako ne mogu nekog da pozovem, ali uvijek ću pre pozvati, prvo što mi je kraće. Drugo što, 5 puta pogrešim, brišem, telefon sam, znači, bukvalno izludi me, majke mi mile. Mi smo sad možda otišli daleko u razgovoru, ali to je stvarno tako, naročito među mladima, i jako je strašno, jer kad se upoznaju i momci i devojke, svejedno, da li međusobno ili devojka s devojkom, momak sa momkom, sa kandidatom za neki posao. Prvo što se gleda je stranica, taj neki profil. I onda ako su u pitanju tu neke simpatije ili neki ljubavni odnosi, devojka ako ima savršene fotografije na Instagramu, to je sasvim legitimno i to njoj daje ogroman plus kod tog nekog koga upoznaje. Iako ona uživo, čak i kad se oni sretnu, nije naravno tako savršena, ali jednostavno ljudi kao da nekako kroz opet neki prirodan filter, onako kroz trepavice, što bi rekli, kao što umetnici umeju da posmatraju neko delo, kao kroz neku maglu gledaju realnost, a ono što se stvarno zagleda su te savršene fotografije, da ne kažem savršeni odrazi, jel? Ja iskreno baš u svom okruženju i nemam takvih ljudi, nebitno da li su stari ili mlađi, ali upravo opet da se vratimo na ogledalo. Ti kad staneš ispred ogledala, ogledalo te ne laže, znači ti vidiš ono što vidiš. Čak i ako si se namontirao, ako nešto u tvojoj unutrašnjosti ne valja, ti samo kreni da se gledaš u oči.
pa ćeš videti, ali ne, pretpostavljam da ono kao pogledaš i to je to i sad, ne da sad ispada da nešto sad kritikujem, mislim svako vreme nosi svoje, ali živimo stvarno u lažnom vremenu, u vremenu lažnih vrednosti, gde malo te ne neko ko je iskren i otvoren ispada lud. Mislim, prosto naučen si, smatraš za normalno da izneseš svoje mišljenje. Ali to apsolutno više ne postoji, zato što je najvažnije da je to sve u redu, da je to sve tako ušminkano i to je to. Zato ta ogledala, zašto refleksija duše, ti kad kreneš da gledaš sebe, ti ćeš početi polako da osjećaš, kao na psihoterapiji. Ja sam išla u nekom periodu na neku vrstu psihoterapija i u početku mi je strašno bilo kad završim, ako bila sam u nekom nemiru, bilo mi je nešto neprijatno i nelagodno, ali to je bilo samo zato što je ta žena u meni, pa da, jer ona je prosto krenula da izvlači nešto iz mene, čega ja možda nisam svesna ili gušim. I ovo kažem, kad gušimo svest, podsvest proradi. Koliko postoje psihosomatskih bolesti. Znači, da, bukvalno misliš da ti je, ne znam ja, da ti je bolesno stomak ili da ti je bolesna kičma i odeš i ne nađu ti ništa. Šta je bilo? Ništa, ono, psihijatrijska dijagnoza. Nervozan si, nemiran si, depresivan si, ali zaista je došlo tako vreme da je jako mnogo ljudi jest. U takvom stanju. Evo sad pitanje, da li smo mi, kako kažu, jednim drugima ogledalo? Pa, mislim da da, jer ono, čovek kod drugih ljudi najpre primeti ono što ga, to uvek kažu, šta vas nervira, iritira kod drugih ljudi, to je ono zapravo što vi nosite u sebi. A opet možemo i na, i to može dobro da nam dođe u smislu da, ali opet samo kažem, ako je čovek iskren pa prizna sebi i kaže, ok, ja stvarno, to i to kod mene ne valja, daj da vidim nešto, možda probat ću sam, ako ne znam, otići ću kod, ne znam, sveštenika svog, ako idem u crkvu ili, ne znam, popričati s nekim duhovnikom ko voli da ide po manastirima, prosto, ali, ili otići kod psihologa, ali u svim tim situacijama je neophodna polazna tačka iskrenosti samog prema sebi. I to je taj moment kad se gledaš ogledalo, nema, tu ti je razotkrivena istina, ti možeš da glumiš, i da nabaciš osmeh, čak postoje onaj moment koji ja stalno zaboravljam, stalno sebe govorim, sad ću to da radim. Te kad se nasmešiš, te kad se veštački smešiš, tebi mozak krene da prepoznaje to kao neku radost i čovjek prosto na taj način je u mogućnosti da sam sebi podigne raspoloženje. Ja uvek ono ko kažem sad ću, međutim zaboravim, ali jeste, koliko su nam u tom smislu drugi ljudi ogledalo, takođe nam mogu biti ogledalo i u nekom lepšem smislu, da nam prosto neko, da vi u nečijim očima vidite da je neko, da ste nekom lepi, da ste nekom divni, da ste nekom pomogli, da vam je neko zahvalan, da vas je čak neko ili pohvalio ili možda iskritikovao pogledom, znači bez reči, ali opet za sve to je jako potrebno da čovek se oslobodi neke lažne potrebe da budemo savršeni. Lepota u pravom smislu te reči nije samo ono što oko vidi. Ideju lepote treba proširiti, produbiti i dati joj više smisao, što svakako zahteva još nešto dodatno, a to nešto je duša koja predstavlja samu srž svakoga od nas. Ja jesam perfekcionista, vjerojatno se ne bi bavila ikonopisom da nisam, jer to stvarno zahteva jako veliki trud, smirenje i uvek idem tako u te detalje i što kaže kolega moj, jedan kaže filigranski rad, ali stvarno jeste tako i to je nešto što mene ispunjava, to je nešto što mene umiruje. Vremenom radeći na sebi, postaneš tolerantni i prema sebi i prema drugima. Te da bi oprostio drugom, moraš prvo oprostiti sebi. Znači, svi polazimo od sebe. Kao što sam ovde ja navela u tekstu kataloga, da bi se čovek povezao sa drugim, mora se prvo povezati sam sa sobom. I biti u miru sa sobom, upravo ono, naravno, sa početka našeg razgovora. Naravno, da. Jer onda, povezujući sa sobom, mi se povezujemo i sa ostalima. Sagledavajući sebe iznutra, mi i druge sagledavamo iznutra. Znači, ne znam, vidiš nekog na oku, sad ako te prosto ne interesuje ta neka strana ljudskog postojanja, ti ćeš doneti tako olako sud
i usuditi nekog ili se posvađati s nekim ili će ti možda te neko biti divan i očaravajući, u stvari samo izveštačeno nasmejan i licemeran. Čak i intuitivno, radeći na sebi, počinjete da prepoznajete neke momente kod drugih ljudi. Pa bitno je samo da zarezonirate sa kim god i kako god se taj neko zvao, možda nekad neko od prolaznika u parku ili sa neke klupice u dvorištu možda bude veći life coach nego, ne znam, ko sa kakvim sertifikatima i diplomama i tako dalje. Svakako, uspeh je, kogod vas nagna na razmišljanje, malo dublje od površine, u svakom slučaju je dobro i za svaku preporuku i pohvalu. A da, evo mi sad se vratimo na našu temu ogledala, ja ih sve vreme posmatram, ona su unikati, rađena su po nekim, da kažem, etno-tradicionalnim motivima, podsjećaju na ta neka stara vremena, pa onda simbolički i naziv refleksija duše, pa možda i neka prošlost, tu i naši preci, i onako prilično intrigantno i mistično zvuči se, a baš se lepo uklopilo. Pa hvala, da, ajde, sada da kažem, vidjet će posetioci koji budu došli. Imam kao dve neke grupe, imam te neke koje su rađene po etno motivima, kako su recimo ukrašavani nameštaji, zidovi, uopšte kuće u Vojvodini, nekada davno. Znači, neka su rađena tim šablonima, neka sam oslikavala ručno, nešto sam kombinovala. I ima jedna serija ovih svetlijih, što reče moja drugarica na otvaranju, morskih i ovih baš ovako vojvođanskih, seoskih sa zemljanim bojama. Mislim, meni su jedna i druga lepa i svakako ukusi se razlikuju. Trudila sam se nekako da uklapam boje, mislim, vidjet će posetioci, postoje negde neki motivi koji se ponavljaju, namerno sam to radila. Znači, jednostavno sam rekla, sad ću ovaj motiv da uradim na zelenom ogledalu, ovaj ću na crvenom, ovaj ću na sirovom drvetu. Prosto mi je bilo zanimljivo da ih tako predstavim. Nisam morala, ali nekako mi je to u tom trenutku došlo kao inspiracija i ne znam da li sam rekla ili ne, da ja sam tu koristila sam boje koje koristim za ikone, te znači pigmente u prahu, ali sam vezivo samo promenila, stavila sam malo jače vezivo i to je sve rađeno na punom drvetu, lakirano je prirodnim lakovima. Nekako sam se trudila da koristim sve ono čemu možda treba malo duže vremena da se osuši i da bude gotovo, ali da bude trajnije. Zato dugotrajnije. Da bude trajnije, da. Jer ipak za sve treba vreme. Nekako se vidi kad čovek, vidi se u svemu što čovek radi, da li to radi iz ljubavi ili to radi da bi prosto postigao nešto što mu se možda od spolja čini kao interesantno, kao nešto što mu nudi uspeh, što mu nudi popularnost. Pa eto, ono što bih ja recimo gledaocima preporučila jeste da se u današnje vreme površnosti usude da pogledaju sebe, usude da umesto samo svog odraza krenu da gledaju u ono što se nalazi iznutra i da na taj način sve ono što im smeta krenu postepeno da menjaju i kod sebe, a možda i kod drugih, jer da bismo se povezali, da bismo imali dobre odnose sa drugima, da bismo stvarno živjeli u ljubavi, moramo voleti prvo sebe na zdrav način, jer ćemo onda bolje razumeti i voleti druge. I eto, preporučila bih svakom da ako bira čime će se baviti u životu, da odabere ono što zaista u duši voli da radi. Jer kad tad će to pronaći svoj put i ostavit će nekog odjeka. Ući u sebe, zaći u najudaljenije tačke svog unutrašnjeg bića i vratiti se na površinu, obogaćeni novim iskustvima, prava je umetnost. Posmatranje, upoznavanje i prihvatanje sebe najbolji je put da sagledamo, poznamo i prihvatimo ljude koji su nam dati kao saputnici na tom neponovljivom putovanju koje se zove život.
Milice, hvala puno na lepoj priči, na inspirativnoj priči, na ovako divnoj izložbi. A vi, dragi gledalci, nadam se da ste uživali u ovom razgovoru. Započeli smo mnogi zanimljive teme, zato se nemojte libiti da se pogledate u ogledalo, da li možda neko vaše ili ćete potražiti Milicu i odlučiti se za neko njeno. U svakom slučaju, možda ćete otkriti šta se krije iza ogledala.